Zdravo i dobrodošli u moj podcast. Ja sam Marija Marković i ovdje ćemo razgovarati o tome kako da učiš srpski jezik. Moji gosti će biti moji studenti, ali i moje kolege i ja sama ću vam dati neke savjete. Moj današnji gost je moj učenik Adrian, sa kojim radim već 3 godine, tačno ovog mjeseca. Kada sam ga upoznala, Adrian je govorio srpski, ali je mnogo grešio i više je znao samo kako da se snađe možda na pijaci, neke osnovne fraze i mnogo je manje razumeo. U nekom trenutku je odlučio da želi da ima određen sistem, da uči više, da pamti više i da polaže testove za B1 i B2. Uspešno je položio test za B1, a sada se spremamo za B2, međutim malo više o tom putu i njegovom procesu učenja će vam govoriti on sam. Ja samo mogu da dodam da mi je zaista zadovoljstvo što sam radila sa njim i što sam bila svedok njegovog velikog napretka i uspeha koji je postigao, a uvek se radujem kada moji učenici se osjećaju u Srbiji kao kod kuće i kada mogu da razgovaraju sa porodicama svojih partnera kao sa svojim najbližima. Čekamo da se uključi i onda da čujete kakav je to bio njegov put i kakve savete vam on može dati da brže uđete u svet srpskog jezika. Ćao Adriane i dobrodošao u moj podcast. Kako si danas? Ćao, dobro sam, hvala. A ti? Da, dobro sam ja, hvala ti. Ja sam nešto o tebi rekla, ali da li ti možeš da nam se predstaviš? O meni? Da. Da, ja sam Adrian, ja sam muzičar, živim u Beogradu, ali radim u Engleskoj. Ja sam Englez. I ja sam radio u Engleskoj. Da, živio sam ovdje pre već 6 godina, ali kao pola. Radim u Engleskoj i živim ovdje. I da, sviram gitaru i klavir, ali sviram bugarsku tamburu i to već 15 godina. I naučio sam tamburu u Plovdivu, u Bugarskoj. Da li govoriš i bugarski? Nažalost, ne. Ne, nisam naučio, ali da, ja sam išao busom tamo i to je prvi put kad sam vidio Beograd. I da, i poslije toga sam upoznao pevačicu Jovana i u Noređu, to je moj grad blizu gdje sam porastao. I počeli smo da radimo neki projekat zajedno i onda sam imao turneju ovdje u Srbiji i počeli smo u Beogradu i onda tada sam upoznao Maju koja je moja žena sada i venčali smo se 7 godina. Pre 7 godina. Da. Da, wow, super. Onda, da, to je to. Da, divno, da, hvala ti. I sada smo čuli da ti učiš srpski zato što je tvoja žena iz Srbije i zato što sada živiš malo u Beogradu i malo u... Da, i najvažnije je da pričam sa porodicom ovdje. I najvažnije kao u tom smislu je da pričam sa bakom ovdje. I majna baka, ona ima 90 godina, sada ovih godina. I ona ne priča engleski.
Onda, da, sada mi možemo da pričamo ceo dan i to je, da, drago mi je da možemo da pričamo. To je bio neki cilj, mislim, za početak da pričamo. Da, sigurno sam da je i baka vrlo srećna zato što može da razgovara sa tobom. Da. I da, uživamo da pričamo uvek. Da, divno. Kada smo se mi upoznali, ti si već znao srpski, već si malo govorio. Da. Pokušao sam da pričam, ali da, ja sam mislio da mogu da naučim kao dete. Recimo, samo da čujem i da pokušam da pričam. I u nekom trenutku sam shvatio da to nije dovoljno. I da baš polako, ovako, nisam dete i nisam uvek ovde, onda da, i shvatio sam da treba da učim, treba da imam časove i onda, da, ali problem je bio da nisam bio u gradu sve vreme, onda ja nisam mogao da imam časove u gradu kao uživo. I onda, da, mi smo imali pandemiju. I tada ja sam bio u Engleskoj 3 meseca. Nisam mogao da putujem ovde u Srbiju. I onda tada sam mislio, možda postoji nešto online da mogu da, nisam hteo da zaboravim da pričam i onda, da, tada sam počeo časovi. Da, ima tačno 3 godine, mislim, 7. aprila je bilo tačno 3 godine kako smo počeli, da. Da, i to je interesantno što si rekao, da si mislio da možeš da učiš kao dete, ali da, mislim ovo nije baš tako lako. Taj sistem je okej, možda kada smo stvarno deca, ali danas je to baš teško, nije nemoguće, ali sigurno onda treba mnogo više vremena. Kako je izgledao taj tvoj proces kasnije kada si počeo da imaš časove, da li si imao neki sistem drugačiji ili šta ti je tu pomagalo? Da, mislim, da, taj proces treba da bude kao aktivno, ako mogu da kažem ovako. Da, aktivan proces. Da, onda, da, mislim, slušanje je vrlo važno i da pričam također je vrlo važno. Ali da, treba istovremeno da učim kao nešto, da pokušam da zapamtim glagole i nove reči. Sistem, nisam siguran. Da. Da, mislim imao si dobar sistem. U početku ti si učio samo kao individualno, ali onda kasnije si krenuo da radiš i sa grupama i danas koristiš mnogo prilika da ideš na grupne časove, na radionice, na language cafe. Da, mislim, da, to je bolje. Ja stigao sam u mesto gde, mislim, da, ja sam mogao da pričam nešto kao za svaki dan na pijaci ili sa porodicom, ali nešto kad smo vidjeli s prijateljima ili nešto ovako, nešto komplikovanije, onda
da, shvatio sam da to je teško. Da, stigao sam do nivoa gdje, da, nešto za svaki dan je u redu, ali i nisam znao kako da napređujem. I onda mislio sam da je najbolje da koristim svaku priliku da kao radionica i nešto online. I mi smo imali grupne časove i sada, ne znam šta kažem. Da, kada misliš da je važno da učenici imaju nastavnika, da rade na časovima individualnim, ili misliš da je od početka bolje da rade sa grupom? Pa od početka nisam radio sa grupom, onda teško da kažem, ali čini mi se da je najbolje da imaš kao mešavine, da imaš oba. I onda, ali da, mislim da grupni časovi su mi pomogli. I kad vidiš kako ide za drugi ljudi, onda to može biti kao inspiracija ili da, bolje da kažem inspiracija nego depresija, da vidiš da ne ide dobro. Da. Da, samo inspiracija da ili motiv, da učite zajedno i da bude bolje. Da. I onda, da, i također mi svi imamo svoje kao interesovanje i nešto hobi. Da, tačno. Nešto ovako, onda mi imamo reči koje neko ne zna i oni imaju reči koje ja ne znam. Onda mislim da kao podelimo iskustvo reči, glagoli. Da, uvek možemo mnogo da naučimo jedni od drugih. Da, uvek. Da. I to je važno. Da, mislim, da, individualni časovi su dobri jer možeš da naučiš kako hoćeš i kao da, imaš svoj tempo. Da, tempo kao brzini koji možeš da učiš. I onda također, da, ja mogu da kažem, ja imam knjigu i hoću da čitam i da učim preko knjige. Nešto ovako. Da, to je također odlična opcija. Ok, također pomenula sam da si ti položio ispit za B1 i da se sada polako spremaš za B2. Da, kakvo ti je bilo ovo iskustvo kada si učio malo drugačije? Ipak za ispit nije isto kao kada učiš jezik da pričaš sa porodicom. Za ispit moraš malo više da učiš gramatiku i neke konstrukcije i reči, da spremaš i pisanje i čitanje i slušanje i sve. Da, mislim da ja sam mislio u nekom trenutku da sam bio malo lenj i da, često treba mi neki cilj i nešto da ne budem lenj. I onda sam mislio da možda bilo bi dobro da položim i da spremam za ispit. I onda da, drugačije je, ali
da, u ovom trenutku sam shvatio da kao padeži nisam, ja sam znao možda 60-70%, ali da, u ovom trenutku sam počeo svaki dan da radim i da stvarno naučim. I to je prvi put, mislim da pre toga sam bio, kada sam rekao malo ljen. I da, mislio sam da, bit će u redu, samo treba da pričam i ja ću naučiti. Ali da, ispit je korisno je, da, u vezi sa pisanjem i nešto ovako, da ne radim svaki dan. Mogu pričam svaki dan, ali ne. Onda da, mislim da imaš kao široki iskustvo jezika i nešto. Da, tačno. Da, i onda imaš, kao što si rekao, cilj i onda učiš sve, a sve je to jezik, i pisanje, i čitanje, i slušanje, i govor, sve zajedno. Da. Da li možeš da kažeš šta ti je najviše pomoglo učenju srpskog ili šta je imalo najveći efekat? Generalno ili za ispit? Ne, generalno. Generalno. Možda to što živiš u Srbiji ili časovi ili ljudi sa kojima si razgovarao. Da, mislim najvažnije je da koristiš jezik kao svaki dan. Kad sam na pijaci, kad sam sa porodicom, sa prijateljima, nešto ovako. I da, naravno ne mogu 100% vremena da pričam sa prijateljima na srpskom, ali nešto svaki put da pričam. I to je, za meni, moj mozak radi kao ako ne koristim nešto da sam naučio na času ili nešto, onda da, mozak misli da to nije važno i onda izgubim glagol ili reč ili nešto ovako. Onda mislim da uvek da pokušaš da koristiš jezik ovako. Onda da, ovako, ja mislim mešavina od svega. Kao za meni da imam časove da pričam svaki dan, da uvek pokušam da pričam nešto koje sam naučio na času. Da, to je najvažnije. To si rekao, nije samo tvoj mozak, da, svačiji mozak, da mora da zna. Uvek je najlakše da budemo na starom, ali ako napravimo ovaj korak da iskoristimo nešto novo, onda sigurno je to jedan korak bliže ka boljem pamćenju. Da, zato što moramo da koristimo reč u kontekstu da bismo je zapamtili. Jer ako samo znamo jednu reč, da ne znači ništa. Da. I mislim, kad nešto je apstraktno, onda mi ne možemo da se pamtimo. Ili ne možemo lako da se pamtimo, ali kad je nešto važno, mislim da je mnogo lakše da se pamtiš. I za meni kao mašta, mislim, ako nešto je baš interesantno i ja razmišljam o tome i onda uvijek je lakše da zapamtim. Kao knjiga da imam, kako se zove, Kuma Vava sin prošao me. I to je neki aventura u prašumi.
I onda to je baš je zanimljiv i za meni kao priča je zanimljiva. I onda ja uvek naučim nešto novo kad čitam, je priča je interesantna. Da, ti već čitaš na srpskom, da? Čitaš kao svakog dana po jednu stranu ili kada imaš vremena? Ne svaki dan, ali da, pokušam. Sada imam neki razgovor sa muzičarom da čitam i to je, nešto je baš kao novo, ali stvarno hoću da saznam šta ona kaže i onda to je, mislim da lakše da zapamtim nešto. Da, Ovako, tačno. Još jednom želim da kažem da ti često sada da koristiš jednu aplikaciju koju si mi rekao i kako se zove ova aplikacija? Anki app. Ok, da, nju koristiš za učenje reči. Da, i glagoli i nešto, da. Da, aplikacija ima neki sistem i treba da kao izabereš da li ova reč bilo lako ili teško ili nešto ovako, uvijek treba da izabereš kao odgovor i onda to ima sistem teško da objasnim, ali da, i onda ćeš dobiti tu reč ponovo ako je bilo teško. Onda... Da, ali ti sam praviš Enki, ti sam ubacuješ reči, da? Da. Ti sam pišeš objašnjenja, da. Također koristiš još jednu aplikaciju, to je u stvari nešto kao društvena mreža ili aplikacija gdje možeš da upoznaš ljude koji nešto kao tandem. Tandem, da, ima nešto drugo se zove Hello Talk, čini mi se da si rekao. Da, možda i conversation, zaboravio sam. Ali da, više koristim Tandem. I da, nisam, nažalost, to je najčešće poruke. Da, naučio sam puno, mislim, kad sam napisao poruke i nešto. Ali da, također možeš da se vidiš sa nekom, ako oni želi da ovako, kao u gradu, ako neko je u Beogradu, onda ja sam to uradio samo jedan put. Mislim, da, ne, 3 puta već. Wow, dobro. Da, ali što da ne, da. Možeš da popiješ kafu, razgovaraš sa nekim, ako je okej, i isto vežbaš svoj jezik. Da, i onda, mi vežbamo na engleskom za njih i ja vežbam srpski. Za tebe. Podelimo. Da, to je također dobra opcija. I pored toga što koristiš ove aplikacije, također ideš na razne radionice, na grupne časove, na neke language cafe i to je isto dobra prilika gdje možeš da upoznaš ljude koji isto uče kao i ti srpski i druge nastavnike i celu tu zajednicu. Da, to je dobro kad vidim se prijateljima, onda
uvek imamo opciju da pričamo na engleskom. Da. I ako je sa učenicama, onda mi imamo cilj da pričamo na srpskom. Onda ako nešto je teško, samo treba nam vremena da nađemo reći i nešto, ali da, to je u redu, nije pointa da pričamo na engleskom ili što drugo. Da, tačno. I pored toga, takođe ti sam držiš časove, ali ne jezika, držiš časove gitare. Da, ali na engleskom, za sad. To je... Nisi planirao da počneš na srpskom. Želeo bih, ali mislim da, treba više vremena, mislim, za to. Ali vidjet ćemo. Ok, da. Ok, hvala ti mnogo još jednom što si bio moj gost i hvala ti na svim savjetima. Nadam se da će biti vrlo korisni svima koji nas slušaju. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Dobro, hvala ti. Ćao. Još jednom hvala puno Adrianu i hvala svima vama koji ste nas slušali danas. Vidimo se uskoro, a do tada budite mi dobro.